Bilo da ste javna ličnost ili ne, dovoljno je da imate društvene mreže i od ružnih komentara se ne možete sakriti. Nove generacije sa tim rastu često prelaze granicu, pa te neprijatne reči mogu ostaviti i trajne posljedice na onoga koji ih čita. Naša gošća prošla je zadirkivanje svojih vršnjaka, a i danas zna šta su negativni komentari, jer se bavi javnim poslom. Pevačica Sanja Vučić je sa nama da iskreno prođemo ovu škakljivu temu. Dobar dan. Hajde na početak da nam kažeš koji si poslednji ružan komentar pročitala ili čula o sebi da te je pogodio? Ono što sam poslednje pročitala o sebi jeste da sam bila neprijatna prema ljudima s kojima sarađujem. Odnosno da sam ja kao ne znam šta... Arogantna, umišljena i da ljudi sa kojima sarađujem, odnosno da li su to vlasnici klubova, da li su to ne znam konobari, obezbeđenje, da sam ja jako neprijatna, što je sve ono samo ne, jedna velika neistina. A te pogodilo to? Jeste, pogodilo me zato što ja stvarno mogu neke stvari koje ako je nešto lični nečiji dojam, ne znam, da mu se ne svidi kako ja pevam, kako boja mog glasa, kako ja pričam i naglasak, da li imam ne znam, sitne male oči, da li su mi duge ili kratke noge, u redu, ali stvarno nešto što se tiče mog ponašanja i mog odnosa prema poslu i ljudima s kojima sarađujem, mislim da je to nešto što stvarno može da me dotakne i nešto što može da ostavi neki trag kod ljudi do kojih ta informacija dolazi. Jer, na primjer, meni da neko kaže da je neko arogantan i da se loše ponaša prema ljudima s kojima sarađuje, ja bih imala predrasude, tako da... Da. Jedno je kada neko ima, kad je stvar ukusa, jedno je kad je stvar istine, odnosno neistine. Tako je, da. Vratit ćemo se mi još na ovu priču o ovim aktuelnim mrežama i komentarima, ali da se vratimo na ovaj period detinjstva. Kada si bila mala, prošla si tu jednu fazu koju vjerovatno mnoga deca prolaze, a to su napadi vršnjaka, razne ružne reči. Šta su ti pričali i koje su to godine bile? Pa to je bilo možda krajem osnovne škole kad zapravo se deca i razvijaju kada su u pubertetu. Najranjiviji. Jeste, i kada počinju zapravo da primećuju jedni i druge u nekom drugom smislu osim drugarstva i tako to. I ja sam imala problem sa kilažom, mislim da danas ja imam nekih prosto tih momenata kad jednostavno ili dodaš ili skineš, ali baš taj period adolescencije kada zapravo se i ti neki ožiljci stvaraju najčešće. Na duši? Na duši. Sada kada se osvrnem na taj period, ne mogu da kažem da je to, ne znam, bilo previše pogubno za mene, ali naravno da i dan danas se dešavaju situacije kada stanem ispred ogledala i kad sam u fazonu i dalje vidim to malo debelo dete, ono s 12, 13, 14 godina i nešto što je prosto ostavilo nekog traga i maha. Ali naravno ja smatram da deca tog uzrasta nisu svesna uopšte kakav uticaj mogu da imaju jedni na druge. Mislim, najčešće vidim da su zadirkivanja u današnje vreme, hajde manje više što se tiče fizičkog izgleda, odnosno kilaže, da se mahom oni osvrću na to da li imaš markiranu garderobu ili ne, da li nosiš, ne znam, Air Max ili ne nosiš Air Max, da li si, ne znam, koliko si para potrošio na telefon ili ne. Kod našini mi se to nije bilo. U naše vreme? U naše vreme. U naše vreme to nije bilo. Sad i mogu i ja to da kažem. Ali kad se vratimo na taj period, kraj osnovne škole, sećaš li se koja je to neka najgora rečenica koja ti je najviše zaparala dušu? Šta te najviše pogodilo? Sećaš i možda neke situacije koju sada kada vratiš film kažeš baš ne bih volao ovo da mi se ponovi? Da, pa bila je jedna situacija s jednom drugaricom. Tada su tek počinjale društvene mreže i taj način dopisivanja jedni sa drugima, ali tu nije bilo niti slike, niti bilo kakav način da ti u stvari shvatiš s kim se dopisuješ. I meni je navodno počeo da piše neki momak. I ja sam se tako bila, jako sam bila srećna zato što do tada mene dečaci nisu primećivali na taj način baš. I posle izvesnog vremena, kada sam ja već se otvorila nju i kada sam pričala o tome, ja sviđam se nekom momku, ona je, jel te, meni priznala da to nije momak, nego da je to bila ona i da je to. I mislim da je to nešto što je zapravo, eto, bilo jako traumatično za mene, da opet shvatim da neko nije iskren prema meni, poslije da nije iskren prijatelj. I onda, kao, mislim, naravučenije je bilo kao jeste da ćuti ti, kome ćeš ti da se svidiš, kao naravno da sam bila ja. Tako da, eto. Kada si bila dete i sada kada si odrasla zrela žena, šta je tada moglo da ti utiče na samopouzdanje? Da ga obori, a šta sada? Da li uopšte sada nešto može da ti menja samopouzdanje? Dakle, ne pričamo samo
o poslu. Tu si samouveren, znaš da odlično pevaš i tu nema zbora, ali kada pričamo o nekim drugim životnim situacijama, o tome kako izgledaš, kako se ponašaš, kakva ti je, ne znam, gestikulacija, mimika, bilo šta slično tome, može li nešto da ti uruši samopouzdanje danas? Pa da, meni se dešava, mislim, čini mi se da je to na jednom spektrumu, da se to menja iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec. Naravno, nekad sam samouverenija, nekad ne. Baš što se tiče izgleda i ponašanja čak. Ja vidim da nekim ljudima ta moja brzina i taj naglasak kao taj kruševac nekome je simpatično, nekome baš nije. A sam shvatila da neću svakome da se svidim i to je u redu i niti treba. Jer ako sam svakome šoljica čaja, onda sigurno nešto pogrešno radim i nemam tu neku svojstvenu auricu. Kažu, pola-pola je potrebno za brand. Da, da. Da je polovina onih koji te ne vole i polovina onih koji te vole i da onda sigurno da si sigurno na pravom putu. Jel ti to isto misliš? Ja isto također mislim. Ja znaš to sad kad mi je izaš album sad u oktobru i pričam sa ljudima s kojima sarađujem jer i kao mi smo u fraci smo jer ljudi nema negativnih komentara šta ćemo da radimo. To ljudi pakao, ljudi u problemu smo. Daj pali vatru. Nešto se dešava, daj da potpalimo malo ljudi kao nešto nije u redu. Nije u redu, da. Da, jer sigurno da ako ne iritiraš nešto pogrešno radiš, tako da mislim da sam okej. Ali što se tiče izgleda, na primjer, ja pošto imam problem sa štitnom žlezdom, moram to da napomenem da se ugradim. Hashimoto imaš, jel? Jeste, da, imam Hashimoto i često variram sa kilažom. Prvenstveno, naravno, što ne vodim toliko računa šta jedem i opet sve to jako s vremena na vreme kako na mesečnom nivou. Sad sam u tom nekom periodu da ne mogu da se obuzdam, pa se trudim da, pošto svesna sam čime se bavim i da jednostavno kamera ne prašta, a ne prašta ni publika, čini mi se, onda jedva čekaju da prokomentarišu da li sam dodala ili nisam dodala, ali naravno. Je li to najbolnija tačka samopouzdanja? Ja, a mislim, nerado priznajem, ali stvarno jeste. Mislim, to koliko god da to stvarno zvuči površno, ali ovaj posao se toliko... Toliko se gleda, ne sluša se samo. Jeste, jeste. I meni je to poražavajuće, iskreno. Mislim, znamo se kako je bilo pre nekoliko decenija kad samo se muzika slušala i sad mora da se vodi računa o svemu. I ta famozna harizma i energija gde svi padamo na tim testovima. Naravno, uvek mora da se dubi na trepavicama, da se radi kolut napred i slično, da kao imaš energiju i harizmu. Ali eto, trudim se, vidjet ćemo. Dobro je, pa sam još kao relativno mlada, vidjet ćemo kad dođe do godina, kad ću morati da budu fazonu, jao, i te godine su stigle. U moje vreme, kad sam ja bila mlada. Da. Ti si sigurno dosta radila na sebi, sazrela i drugačije gledaš na to kad ti sad neko nešto ružno kaže u odnosu na to kad si bila dete, kad si vjerojatno i plakala. Ja verujem da se u tim tinejdžerskim godinama i plače kad ti neko kaže... Marija, znači ja sam potpuno bila nesvesna sebe zapravo. Pričala sam to već u nekoj emisiji. Ja sam imala drugaricu jednu koja je također bila malo bucka, ali ja sam bila neuporedivo deblja od nje. I nas već smo stalno imale svađe, ja naravno, ja ne znam šta sam ja umislila, koja je deblja, ja ili ona. I naravno sam bila ja ne znam odakle meni bila ideja da sam ja ona bila deblja od mene. I tek sad kad gledam slike, sam rekla sam ja bila normalna uopšte. Ja se gledam u ogledalo i dan danas kada dodam malo više nego što treba, kažem pa dobro, pa nije to tako strašno. Šta kao? I onda ja dođem kući kao mala. I onda se gledam... Samo blago prema sebi. Da, i onda gledam se u ogledalo i kažem šta je nije u redu sa ovim ljudima. Pa šta oni, gde sam ja toliko debela? Gde oni vide ti 5 kila, 3 kilograma, jel? Znači, ja potpuno sam bila, ali na primjer, također na drugu stranu, kad smršam, nikad mi nije dosta. I uvek ima još i mora još. Tako i na drugu stranu. Kad se gojim, dobro, nije loše. Dobro sam. The Lulu Queen, što kažu mladi. A danas, zbog čijih reči možeš da se slomiš, da plačeš, da ti je jako teško, da se... teško povratiš. Dakle, čije su reči te koje te režu kao mač? Pa ne sumnjivo, ne sporivo da su to reči moje majke. To je nešto što... Zapravo, najveći strah mog života je da nju ne razočaram. Sve ostalo može i uvek kada god dođem u neku dilemu i neku situaciju gde moram dobro da razmislim, uvek je to što bi mi majka rekla. I dan danas i ljudi mi čak i zameraju to što ja sad nešto kao treba da... Da li treba da rešim neku odluku? Što sam samo s majkom da se čujem? Ja ne mogu ništa bez majke da odlučim sa svojih 30 godina, tako da eto, mislim da je veliki uticaj ostavila ona na mene, tako da naravno da sve bilo što možda me najviše slomi, to je zapravo njena kritika.
Sanja, nastavljamo ovaj razgovor, a sada će nam se pridružiti dama koja zna kako da reagujemo i izborimo se sa ružnim komentarima. Psihološkinja Jelena Stanivuković je sa nama. Jelena, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. Zdravo. Izvolite. E sada pričamo o ljudima koji komentarišu. Često kada čitamo komentare, vrlo često se ljudi pitaju, a zašto sad ovaj čovjek ovo piše? Pa šta sam ja njemu uradio? Pa nije valjda da sam toliko, ne znam, ružna, nevaspitana, ovakva, onakva, kakav god je komentar. Vi ste psiholog i sad kao psiholog, šta biste rekli? Šta to mora neko da posjeduje u svom karakteru i ličnosti da bi napisao nešto jako ružno i puno mržnje? Bez problema, jel? Znači, očito ne osjeća grižu savjesti čim je to napisao. Da bi osoba napisala jedan komentar pun mržnje, pogrdnih reči, jasno, tendenciozno, maliciozno da nekoga unizi i uvredi. Tu se može raditi samo o dve stvari. Prva stvar je da se radi o problemima na nivou ličnosti, tako reći poremećaj ličnosti sa hroničnim nedostatkom empatije ili može se desiti osobama koje su normalne, da kažem, adaptirane, da su se u tom trenutku dekompenzovale. Kako da kažemo, gubitak kritičkog mišljenja prema sebi i svom ponašanju zbog nekog velikog stresa, traume. Možda je neko nečim nesvesno isprovocirao, okinuo neku traumu ili je osoba u alkoholisanom stanju ili je u drogiranom stanju, kako da kažem. Može se desiti da se normalna osoba privremeno dekompenzuje. Ali u tom trenutku... Što znači dekompenzuje? Dekompenzuje kada sklizne na niži nivo funkcionisanja, kako da kažem, da upadne u ekstremni neuroticizam ili čak da... Što kažemo, niske strasti, jel? Da ne čita realnost, mini psihotična epizoda, kako da kažem. Mnogo je toga i uopšte nismo svesni koliko to zapravo nije normalno. Negde smo i oguglili kao to je normalno sada da neko izvređa nekoga na mreži ili javno. Znači, ljudi, to nije normalno. To radi osoba koja se u tom trenutku ne osjeća dobro ili je hronično se ne osjeća dobro jer nije adaptirana kako treba. Dakle, mi smo, što je svoje vrežano, imate normalizovano takvo ponašanje. Ali ovo mislim da je važno da ljudi znaju da ih ne bi toliko to pogađalo. Koliko god to nije lepo i fino, i sad mi kažemo ne sme da se događa zato što to nije kulturno, nije, naravno događa se, uvek se događalo samo u društvenim mrežama, sada je to mnogo veći uticaj. Ali to razlikovanje, da je to napisala osoba koja nije dobro, može nama da olakša, jer zaista toj osobi nije dobro. Naročito ako bez ikakvog povoda neko peva neku pesmu, neko nešto govori, vi vodite emisiju i sad neko uzme i izređe ispod neargumentovane čiste mire da vas ponizi. Znači, samo saznanje da to radi osoba koja nije dobro bi trebalo da vam da olakšanje, da ne uzimate to za ozbiljno. Jedan par je rukava kada razmišljamo o osobama pravi problem, a druga osoba kada razmišljamo o osoba ima problem. Jel da? Da. Da, jeste, da. Sanja, jel brišeš komentare na svojim društvenim mrežama kad je neko baš onako vulgaran, bezobrazan, jel to obrišeš ili ostaviš? Pa, na primjer, na Instagramu ja retko čitam komentare i dešavalo se, moja majka pošto voli da prati, izbriši, ja kažem, pa neću, mislim, to u tom smislu imam osjećaj kao da je taj neko pobedio, jer kao došao je do mene, isprovocirao me, a zapravo mu je nevažno da li stoji taj komentar i da li će neko drugi uopšte to da pročita. Jedino ako je baš nešto gnusno i jako neukusno, naravno, ili kada se vređa neko drugi ispod moje slike, mog videa, ili ja to prosto ne želim da ako imaš nešto kažeš u vezi mene reci, ali nemoj druge da vređaš. Tako da uglavnom ne. E sad, Jelena, kako mi da reagujemo da nas to ne pogodi? Znate, to je vrlo teško. Danas živimo u vremenu kada se mnogo gleda ko šta nosi, ko šta jede, ko šta pije, sve se kači na te društvene mreže, fotografiše se i u krajnjoj liniji kao da u stvari mi tražimo reakciju tim svojim objavama na društvenim mrežama. Ali kako kad je neko stvarno jako nevaspitan, kako mi da sebe stabilizujemo, da ne reagujemo, da ono što je dobro izvučemo iz toga, a ono što je loše kažemo, do ovoga mi nije stalo. Nekoliko stvari je to prvo važno da napomenemo. Prvo da vidimo ko nam je uputio taj komentar. Da li je to XY, Miki, donja crta, 46 sa slikom avatara, ili je to osoba s imenom, mada i to se fejkuje, čak se i to lažni profil sa sve slikom, imenom i prezimenom. Da vidimo šta je rekao. Nekada će neko dati komentar negativni iz koga bi mi možda i mogli da naučimo nešto. Ali će to reći na takav način uvredljiv da prosto se ne treba ni uzeti možda u razmatranje. Dakle, tu pravite razliku od poruke i načina na koje poruka
poslata. Mm-hmm. Dakle, i da li je taj izvor kredibilan uopšte? Uslovno rečeno, i kredibilan izvor može da da na omalovažavajući način poruku, pa može profesor koji je dobar sa fakulteta u tom poslu, tako, se ili kolega neki da iznese kritiku na vrlo ružan i maliciozan način, što će onda verovatno više povrediti ako je neko ko, da kažem, na primjer iz branše ili ima neki kredibilitet ili ga mi takvog prepoznajemo. Osnovna stvar je da radimo na sebi toliko da sebe prihvatimo bezuslovno. Šta to znači? Da prihvatamo sebe kao dovoljno dobre uprkos manama, propustima, greškama i tome što se ne sviđamo svima. Da razumemo da je nemoguće da ćemo se u svakom trenutku mi i ono što mi radimo svideti svima. Dakle, to je jedno 50-50. Nemoguće. A čak je kažu i drugačije, da otprilike neki 20% ljudi koji će nas baš voleti i obožavati, 20% koji će nas hejtovati, da kažem moderno, i da većina ljudi su zapravo najčešće ravnodušni. I treba unapred znati i biti spreman na to. I treba obratiti pažnju na pozitivne stvari. Prvo na ljude u našim životima koji nas vole, koji nas podržavaju, pa čak i na pozitivne komentare. Ja sam sigurna da svi dobijaju više pozitivnih komentara nego negativnih. To što mi sami nekako damo veću važnost i više se opteretimo oko negativnih, to je trik našeg mozga, što smo tako skloni da više obraćamo pažnju na negativnosti nego na pozitivnosti. Sanja, kad sad vratiš se unazad, i kada pričamo o stresovima generalno, jer stresovi su nešto što karakteriše život svakog od nas, neko ih teže prihvata, neko lakše, koji ti je bio najjači udarac, najjači stres koji si za ovih 30 godina doživjela? Čini mi se da te neke prekretnice baš posle te Eurovizije i prvo susretanje i sa javnim životom u tom nekom kalibru, mislim da je to bila neka promjena koja je bila jako stresna, možda nisam toliko primetila u tom momentu, ali tad je zapravo i krenuo taj poremećaj sa štitnom žlezdom i nešto što nekako se fizički isto odrazilo na moje telo. Taj javni život i ta popularnost, to je nešto što ljudi misle da je zapravo kao pozitivna strana bavljanja ovim poslom, ali ja sam to isto mislila, ali čini mi se da kako vreme odmiče i što te više ljudi zna, to je već pritisak. I onda kad izlaziš iz kuće, posebno živimo na Balkanu gde je fizički izgled jako, jako važan. Ne možeš da odeš bre do prodavnice, da se ne skockaš. Mislim, ja stvarno to ne mogu, ja stvarno nisam taj lik. Tako da sam malo... Postala sam onoj kućna mušica i tako sad. Stvarno druga strana medalje kada o uspehu pričamo i popularnosti, to je jako, jako teško nositi, ne može to svako. Tako je, i s jedne strane jako je teško, pošto eto, televizija i generalno društvene mreže su mesto gde smo svi uvijek vrlo pozitivni i srećni, jako smo lepo raspoloženi. I onda kada te neko upozna u real life-u, u pravom životu, on je u fazonu, ako nisi to. Da, živa energija. Apsolutno su razočarani. Nije to. I onda se ja i trudim da kad god neko hoće da se slika, da se upozna. Jao! Ćao! Jer je to očekivana reakcija. Jeste, to je očekivana reakcija i ne bih nikoga da razočaravam jer sam sigura da kad ode kući ja nije dobio to što je želeo, onda kao šta glumi kao ona Sanja, kao ona je kao mnogo bitna. A to je još jedan način, odnosno još jedna predrasuda s kojom ne želim da se borim jer stvarno nisam to kao renome, kao nobles. Sad ne znam ono. Samo nekad nisam raspoložena, nije mi do toga, izvini, molim te, ali ne mogu da kažem nekad ne i čak se nekad nezadovoljstvo vidim u mojoj faci i trudim se da to izbegnem jer stvarno dolazi do toga da ljudi imaju predrasude o meni, a meni posao zavisi od ljudi, tako da. Ali nemoguće zadovoljiti svačije očekivanja i pre ili kasnije bit će razočarenja, to je ono tema koja je za sve nas, naročito ljude koji vole da zadovolje drugi. Tako je, tako. Tako da, eto, ljudi, ako nekad budem onako namrštena, ne zamerite mi, samo sam, nije mi dan. I to je skroz normalno. E sada, pomenula si više puta problem sa štitastom žlezdom. Kako si ga naslutila i kako si ga otkrila? Zašto si se obratila endokrinologu da to proveraš? Ja prvo nisam imala pojma da mogu da imam problem sa štitastom žlezdom i da Hashimoto uopšte postoji. Znači, nisam bila nikako informisana što se toga tiče. I zato nastojim da stalno pričam o tome da bi neko znao da prepozna svoje simptome, jer ja sam 3 godine se patila s tim ne znajući da imam to. A koje simptome si imala? Simptomi su bili depresivno ponašanje, opadanje kose, suva koža, promjena raspoloženja, sve što je moglo imala sam. Onda kad sam
kad sam već shvatila da više nemam gde, išla sam kod ginekologa misleći da su neki hormoni te prirode, ženski. I sreće u nesreći ginekologica takođe imala Hashimoto i rekao mi idi proveri kao TSH i sve ostale hormone vezano za zaštitnost. I naravno ništa nije bilo kako treba, sve je bilo van koloseka, takođe sam imala jako veliki broj antitela. Onda sam krenula sa terapijom. I malo stanje se poboljšalo, više ne pijem terapiju, hormoni su mi dobro. Stabilizovali. Da, ali mislim naravno sve sa konsultacijom, sa endokrinologom, ništa na svoju ruku. I sad je sve okej, s tim što i dalje imam povišen broj antitela, što je i neminovno. Ali naravno osjećam i dalje taj neki hronični umor i dalje imam problem sa kilažom i sa kosom i ono sve što jednostavno, kada je disbalans u hormonima, što se događa. Ali mi je mnogo, bolji mi je kvalitet života i... Ali vidiš, uticalo je na raspoloženje, ti si se osjećala loše psihički, jel? Da, kako ne, to mi je zapravo najveća tegoba mi je to bilo, jer nisam imala nikakav osjećaj radosti, nešto što, neki polet, nešto što bi me radovalo u toku dana. A dešavaju se važne poslovne stvari, jel, na primjer? Tako je. Da, jako važne stvari i nešto što mi je potrebno dosta energije. I tad se desila ta prva Beovizija, kad smo bili u Hurricane-u i ta naša pobjeda, što je mene tina... Ta spremanje i ti nastup me potpuno slomilo i nisam imala prosto volje za životom i jako mi je bilo loše i jednostavno nisam videla nikakvu životnu perspektivu svoje budućnosti i baš mi je bila loše. Da, a sve odlično oko tebe, da? Sve divno, bez potpuno jedne stvari koje može da me brine ili da me muči. Eto, je samo nekako bezdan jedan neopisiv i neobjašnjiv. Sanja, mnogo ti hvala na iskrenoj priči. Hvala vam na pozivu. Ja se nadam da će štita sa žlezda biti dobro, dugo i bez terapije. I da će biti i dovoljno i negativnih komentara da pesme napreduju. Samo napred. Komentarišite slovno. Jelena, mnogo vam hvala na korisnim savjetima. Nadam se da ćemo se videti ponovo da još neku temu ovako protresimo. Takođe, hvala vam na prilici. Hvala vam još jednom. Vidimo se danas. Želimo vam svu sreću i dobro zdravlje. A vi napravite svoj nevidljivi štit i ne dozvolite da ga nečija mržnja remeti ni vas, ni vaše psihičko zdravlje. Ostanite sa nama, sledi nam trikovi o tome kako da sačuvamo zube.